Što se tiče maski, svakako je opravdano da se stavljaju, znamo gde, prilikom odlaska lekaru ili u toj čekaonici, gde praktično nekad postoje uslovi za izolaciju onih koji su oboleli od gripa u jednom delu, ali bez obzira, oni kijaju, kašlju. One ko je oboleo, stavljanje maske sprečit će izbacivanje kapljica u vazduh u čekaonici, a onaj ko je zdrav sprečit će sa maskom, nošenje maske, da udahne te kapljice respiratorne, bilo za koju respiratornu bolest. To je jedna kultura u drugim zemljama, na kraju nošenje maski nije nikakav blam ili već kažem kako. Kod nas se to drugačije gleda, ali je poželjno i korisno za zdravstvene ustanove dok se čeka ili u banci ili negde u javnim službama, na šalterima, prosto tamo gde je velika frekvenca ljudi. Masku treba i pravilno nositi. Ona ima efekta kada se stavlja najviše sat vremena do dva. Iza toga se baca, uzima se nova, druga. Zdravstveni radnici to dobro znaju i oni upravo tako i postupaju, jer se maska ovlaži prilikom disanja. Ona kada se ovlaži, ona nema više efekta. Praktično još gore je nositi je non stop jednu te istu masku. Masku treba menjati.